drugari, danas smo došli do prvog tima da napravimo super trening, da napravimo super druženje sa Šimetom. Doći će naš Noko ambasador da se družimo, da se zajebavamo, da pričamo. Biće najjače, provodimo vreme samo izolacije koliko god možemo, družeći se u skladu s propisi, naravno. E sada, čekamo Šimeta ovde, da zajedno uđemo, da napravimo kafu i onda će sve da ide onako samo. Vidi ovu formu. Opku materinu. Gde si, brate? Gde si, dobri moj? Dobro mi došao. Dobri ste efori. Hvala, brate. Ja sam čuo da ću ja tebe danas provući kroz neke crossfiterske treninge, nešto. Što kaže? Sam načuo i ja. Ali šta je efori? Ja nisam crossfiter. Ja će sam... biti bolnije, brate. I, e, upravo to. I ja sam onaj lik koji se zalagao kao, brate, kakav crossfit, onako, ja da radim brpije, ne pa da mi napravim. Ali, zbog mog prijatelja, ja ću danas šta, probati, znači ograđujem se odmah, probat ću da uradim brpije i šta još on zamislio, ne znam, vidjet ćemo. U svakom slučaju želimo onaj efekat posle, želimo ono pričanje pod adrenalinom, to želimo malo da pustimo krv zajedno, jer tako ćemo i zvanično postati burazer. Idemo, a? Ide gas. E, ali ću piti kafu. Živjeti imamo. Živjeli. Dakle, došli smo na najbolji espresso u gradu, pošto je ovo i jedini espresso u gradu koji možete popiti sad. E, vidiš, to je dobro, mada sam ja za ovaj prvi deo priče, meni se on više sviđa. Najbolji espresso u gradu i tu seci, to je okej. Okay. Pa sad, brate. Mnogo me zanima kako će bodybuilder da odradi crossfit trening. Smislio sam da radimo najjednostavniju stvar, 21-15-9 raw kalorije i burpije, tako da neće sigurno poginuti. Posle ću ja da nastavim još jedan 21-15-9, danas je malo anaerobni conditioning na meniju. U svakom slučaju mnogo me zanima kako će izgledati to kad Šime radi burpije i veslanje. I zanima me kako će se osjećati posle, pogotovo u stvari, kako će da podnese tu priču i kako će da mu se dopadne. Gde je Šime? Ma imam ja onaj... Može, a? Eee, dobro je. Tu sam. Dobro ti meni još jednom došao. Bolje ti naš još jednom, ali sad smo više na terenu. Smislio sam za tebe trening, manje od 5 minuta traje. Ali želim da vidim kako ćeš ti to raditi. Da, ja kao neko ko radi trening je sat i 15, sat i po, možda čak i 2, a ovo će biti zanimljivo, znači trening od 5 minuta. Da se zagrejemo. Vreme je za to. Ajde. Ajmo, brate. Šta je fora? Vidiš gde su mi leđa, od nekih minus 10, guram nogama i leđima i onda samo nastavljam ekskluzivan pokret rukama. Pa kad vraćam ruke, leđa, noge, pa kad krećem noge, leđa, ruke, leđa, noge. Što ekskluzivnije povučem, više se čuje, što jače povučem, što se jače čuje, to više ide kalorije. Ajde sedi da vidimo kako će to izgledati. Šta sad? Znači, što bliže ovamo možeš da stigneš sa ovim veslom, po ravnoj liniji ideš, noge, leđa, viš ti si sad samo išao rukama, a treba da ispraviš noge do kraja i da leđima odeš. Kratak je pokret, što je pokret duži, to više kalorije imaš. I treba da osjetiš taj flow eksplozivnog povlaka od početka do kraja. Što eksplozivnije povučeš, to je bolje. Kad uradiš 21 kaloriju, ustaneš sa rovera, pustiš ovo da ode napred, legneš, ustaneš pa preskočiš na drugu stranu. It was at this moment that he knew. He fucked up. Bitno je samo znači da ustaneš što efikasnije, da na primjer kada ustaješ nemaš 1, 2, 3, 4, pa preskočiš. Znači 21 kalorija, 21 burpe. E, ako budem ukrao, ne zamerite mi, to je samo do vašeg brojanja, ništa više. Dobro, možda ću raditi i više onda.
Kako ti crossfit? Ajmo! Može, može! Brate, hvala ti što si mi dalje društvo. Ulazim u drugi, 21-15-9. Vi što smo malo igrali, sad Luka nastavlja da radi svoj trening, a ja odem da jedem i da odmeram. Pozdrav! Naravno. Probao si moj shake, znaš o čemu se radi, mnogi su probali. Brate, znaš da sam ono, jednu godinu dana ovo pravio bukvalno za sebe i ljudi kao probaju, kao jao, ali je najjače. Vamo tamo i u jednom trenutku krenuli da me vređaju u fazonu, brate, što ja ovo ne mogu, šta kao da probam, daješ mi da probam. Ajde, brate, napravi za nas. I sad je to najprodavaniji proizvod prvog tima, posle samih treninga. Šta ti misliš o tome što sam mu dodao masti? Ajde, kao protein, znamo zašto je posle treninga karpsi, pirinčan i griz, znamo zašto su... Šta misliš ti o tome što sam stavio, recimo da je kašičica putera od kikirikija u svakom šejku? Ali pađe ovako, baš sam pričao u prethodnom videu. Zašto bi kao, ako bih stavljao masti u taj posle kao šejk, baš bih stavio, jer imaš griz koji je recimo, ima visok glikemijski indeks. I, recimo, insulin skače nago od njega. Ali, masti ne daju da skoče insulin tako se ga izbalansira kako treba. To sam i ja rekao, brate, a ujedno i naš produžava osjećaj sitosti. Meni mnogi pre posla pojedu griste. Šta si mi rekao šta ide u te banana hlebiće? Ovo banana hleb, pošto šta god da pravim, pravim clean. Vej ovsene, vej od banane, ovsene, banana i tipa mislim da ide jedno jaje. Ali skroz ono clean priča i vratite ukusno i to je to. To je dobro. Drugari, nadam se da vam je bio zanimljiv naš dan u doba korone. Mi smo se dobro družili, bilo je super. Šimeta sam naučio nekom crossfitu i očekujte u nekom od sledećih vlogova da Šime i ja odradimo zajedno trening, biceps, podlaktica, zadnje rame ili ne znam šta je najbolja pumpa za njega. Do tada vidimo se, uživajte. Živio ti mene, brate.